Taky jednu kašičicu cimeta. I dobit ćemo tu gustinu koju želimo. Idemo u rednu na 200 stepeni jedno 40 minuta. Da nam se to lepo ispeče. To je posno i njemu je uvijek potrebno, teško je, potrebno mu je više vremena. Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Evo vas na kanalu Vakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim posnim kolačem. Fini kolačić jedan, zaista vidite kako ima puno sjajnih namirnica. Da vidimo šta će nam sve biti potrebno, kako se pravi. Za ovaj kolač bit će vam potrebno 200 ml vode. Znači, a posnije kolač, 200 ml vode. Zatim, 3-4 kašike šećera, možete i više ili manje. Onda vam je potrebno oko 5-6 kašika brašna. Ja ću staviti 6. Pomešani sa pola praška za pecivo. Znači, u brašno stavit ću prašak za pecivo. Zatim mi je potrebno oko 2 kašike seckanih oraha. Jedna puna kašika kakaa ili pudinga od kakaa. Ja sam puding stavila. Potrebna je jedna kašika džema. Jedna kašika džema, zatim 100 g mlevenih oraha, možete umjesto orahe staviti keks, jedno lele boške, lele boške, meni se ovo neizmjereno. Zatim vam je potrebno 2 pune kašike maslinovog ulja, 100 g suvog grožđa u rumu, i otprilike to je to. Sve ćemo to sad izmešati. Aha. Testo nam je malo ređe. Pa ćemo tu dodati još malo brašna. Dodat ćemo 100 g, još odnosno 50. Evo 50 prvo. 50 g brašna. Više znači oko 70 g brašna. Zatim ćemo dodati malo cimeta. Aha.
znači jednu kašičicu cimeta. I dobit ćemo tu gustinu koju želimo. Sipamo u pleh. Idemo u rednu na 200 stepeni jedno 40 minuta. Da nam se to lepo ispeče. To je posno i njemu je uvijek potrebno, teško je, potrebno mu je više vremena. Idemo dok nam se kolač peči. Ovdje imamo 100 grama posnog margarina. Dodala sam 3 kašike šećera u prahu i to ću sad izmiksati. U margarin dodajem 100 grama posnog keksa i 3 štangle čokolade bele istopljene. Dok se kolač pekao, ja sam evo napravila improvizorno lehvićko sam ubacila da mi se istopi čokolada. I sad ćemo to sve izjednačiti. Tu dodajemo malo, jedno 50 ml soka. Ja ću samo malo. Tu treba doći još i prepečenog lešnika ili oraha. E, peče mi se, 50 grama je potrebno samo da eto, dobije aromu. Peče mi se orah, pa ću ja to fino iseckati i ubaciti. Evo, prepečen orah. Znate kako to fino da aromu, ukus. Još i lešnik kako imate. Badem, bilo šta. Kako zamirisa. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Evo naše kolačića. Kako je dobar. Odneo sam deki u tanjirić, on i zagrizu i kaže pa znaš da je post. Ja kažem, ali tu nema jaja, to je post. Neverovatno. Kaže, svaka ti čast. 10+. Da, jeste, jeste. Fantastičan je. Fantastičan kolačić. Mekan, fini, kao tortice. Biće mi jako žao ako kolač ne probate. Nikakve razlike nema što nema jaja. Kako je sočan. Fantazija. Vrhunski. Odozgo sam izmješala malo belu i crnu posnu čokoladu i razlijela. Jako, jako dobro. Ali predobro. Kako mi se sviđa. Pečen orah mu daje sve.
A vidjeli ste, vrlo malo, jedna šaka, 50 grama. To je predlog za jedan lep, zaista lep, kolač posni. Fantastičan. Vrhunski. Fini jedan posni kolač, napravite i probajte. Nećete se pokajati, garanc. Garanc. Pišite nam, pošaljite neki lajkić, prijavite se, napišite neki komentar, dođite da se družimo. Svi vi koji me vidite u cijelom svijetu, javite se, napišite odakle se vidite. To je sve. Neka sve Bog dragi čuva, tebi se Bože molim samo da budemo zdravi. Da budemo zdravi i bit će stotine i stotine kolača i divnih jela. Ljubim vas. Čujete se. Snijeg je danas malo padao, ali se brzo topi zato što je kiša. Odnosno mokro. Ljubim vas. Duše bakira. Zaista neverovatno da ovako posni kolač ovako može biti dobar. Obično posni kolači, posni, ali ovo je stvarno fantastično. Kako se ovo miriše.